čisto da nam prokomentarišete otkud to, da li jedno se opredeliš u polovine napolju? Šta je pitanje? Ja, meni je dobro naći, moram. A to se snima? Ne. Šta se videlo? Ja se izvinjavam. A da li mi zaboravljate gde je bilo? Milice, izvini, molim te. Nisu kamere za... Stani jebote. Kada su kamere postavljene, nam su rekli da se tuširanje ne snima. Sinoć sa Jelenom, tako da mi je lakše da stavaj kom nego ovaj skupu. Ja, šta je da se... Počivali smo ulaz. Izvini, koje pitanje je bilo, samo molim te, ja sam se napala. Pa zašto vas dve, da li je moguće da nema? Moguće je, što se mene tiče, moguće je, a Jelena, mislim da sad isto ima mišljenje kao ja. Da, trenutno smo u skudaciji sa muškarcima, ja pogotovo, pošto sam ostavljena, jel te, pod navodnicima.